Hvala vam posle ovako dočeka. Sad ne znam kako ćete mi oprostiti to što sam sentimentalno i dalje vezan za Užice više nego za Čačak. Pa tamo sam živio, a vi ste sad definitivno nadjačali Užice i vi možete da praštate. Vi ste sad veći, nema dileme. Malo šale na početku. Hvala vam na veličanstvenom dočeku i stvar koja je meni danas onako odvukla pažnju od samog jutra, to je jedno dešavanje na jednoj pijaci u predgrađu Beograda, ta pijaca se zove Boleč. Tu su danas aktivisti naše koalicije, pre svega i Stranke slobode i pravde, doživjeli jednu neprijatnost gde su i napali, ako tako možda se kaže, kolege, politički aktivisti iz Srpske napredne stranke. Juče smo vidjeli isto neke ružne reči i dva paralelna sveta koja se mimoilaze u Kragujevcu. I to je u stvari tužna scena Srbije. Ne treba takva Srbija da nam bude. I neko je kriv zašto je to tako. Kad nema razgovora, a nema razgovora, onda ljudi žive jedni pored drugih, pogrešno tumače poruke i spremni su na kavgu zbog najmanje sitnice. Danas, koliko sam razumeo, povod za taj napad u Boleču bila je neka muzika koja je išla sa štanda naše opozicione kolone. I to pokazuje jednu očajnu stvar, a to je da aktivisti stranke na vlasti misle da i na pijaci mogu da zabranjuju da se pusti neka muzika, da ljudi izražavaju svoj politički stav. I to je stvarno očajno. Ako su njih naučili tako da je to politika, da i na pijaci može da bude po tvome ili nikako, onda im ne valja posao. Onda nije čudo što tako misle da to tako može i u ministarstvima, u državnoj upravi, u javnim preduzećima, da je država njihova privatna, a nije, što bi Kojo rekao, malo i naša. Naša je malo više. Zato što nas je više. E sad, s obzirom da očigledno ta kultura dijaloga ne postoji, treba se zapitati zašto je to tako. Nema drugog razloga, to je posledica 10 godina ovakvog sistema vladanja, gde Srbijom vladaju ljudi koji misle da ne treba da se razgovara sa onima koji drugačije misle, nego samo treba da se posluša neko ko ti je šef. Njih je tako Šešelj naučio. Onaj ko je išao Šešelju po burek, misli da i njemu treba da se ide po burek. E, Srbija nikome ne ide po burek. I moje razumijevanje je bilo da treba da pomerimo stvari s mrtvog mesta, s te tačke posle 10 godina makli smo se ponoru i zato sam i pozivao odlazećeg predsednika Aleksandra Vučića da razgovaramo. Od razgovora ne može da boli ništa, može da čuje neku reč koja mu ne prija, možemo da sučelimo argumente, ali pre svega moja ponuda za razgovor bila je zbog toga da ljudi u Srbiji vide, uključujući i ove koji nisu u stanju da istolerišu muziku sa tuđeg štanda, da ljudi koji se ne slažu politički, da mogu da razgovaraju. To je blagotvorno za ovako izmučeno društvo. Da svojim primjerom pokažemo da možemo da pričamo i da se uvažavamo čak i kad se ne slažemo. To je bila prva ideja. Druga ideja je bila da nakon 10 godina vlasti i pokazivanja da oni u stvari ne znaju da vladaju Srbijom, da dobiju priliku da kažu, možda imaju neku novu ideju, pa onda da sučelimo argumente da to ljudi čuju. Nažalost, on je odbio taj dijalog uz objašnjenje da mu ta platforma, televizija N1, nije odgovarajuća jer je doživio neke uvrede i ja to mogu i da razumem ako je to tako, ali ja sam ponudio da to možemo da radimo na nekom drugom mestu. Na bilo kojoj drugoj televiziji mogli smo da radimo na javnom mestu, mogli smo da radimo ispred zadružnog doma. Ja znam da političari vladajuće stranke odlaze u tu zadrugu, ja sam mislio na neku drugu zadrugu, naravno. Ali sam bio spreman na dijalog. I to ponudio sam i o čemu da razgovaramo, ali ja mislim da je to jedino što građane Srbije interesuje, a to je i kako ja kao predsjednički kandidat i on kao predsjednički kandidat, a naravno i naše političke kolone koje izlaze na ove izbore parlamentarne, kako gledaju na najvažniju stvar, a to je kako ćemo Srbiju da uredimo. I predložio sam da treba da razgovaramo o par elemenata toga kakva Srbija. Prvi je da bude kakva je Srbija prema svojim građanima. Da li je to država koja je u korist, u interes svojih građana ili za koju građani rade. I odmah sam rekao da je moj stav da ta Srbija treba da bude da radi za svoje ljude. Dosta su ljudi radili za zemlju. Konačno da to bude država koja štiti svoje ljude i pomaže im da se nose sa raznim nevoljama. Drugo pitanje je bilo, a kako je ta Srbija sa svojim okruženjem? I odmah sam rekao koji je moj stav da bi on mogao da se spremi za tu diskusiju. Ja sam rekao da nama ne treba više
nesuglasica. Naravno, bit će uvijek tenzija sa svojim okruženjem, ali da nalazimo mehanizme nekog smeštanja, da jedni druge ne žuljamo, pa živimo jedni pored drugih, neće nam to na dobro izaći. Ako stalno nešto preispitujemo i čeprkavamo po prošlosti, moramo da naučimo da živimo zajedno i da se nosimo s našim problemima i sa istorijskim poukama. I treća stvar, sugerisao sam da razgovaramo o tome kakva Srbija treba da bude sama prema sebi, a to znači koliko mi treba da vodimo računa o tome da, odakle smo došli, da bi procjenjivali kuda to treba da idemo. To nije sad samo tema za diskusiju sa odlazećom vlašću, nego i sa mnogima iz opozicije. Mnogi misle da se od njih broji vreme, da od sutra možemo da idemo na ovu stranu, bez obzira što smo došli sa one strane. Ja mislim da tako nije najbolje, da je bolje da vodimo računa odakle smo došli, da znamo ko smo, da smo svesni svog identiteta, da to ne zaboravljamo, da vodimo računa da to i sačuvamo, ali da ne budemo ni skloni tome da izbegavamo novotarije, da primamo i nove stvari, nove uticaje, modernizaciju bilo kakve vrste, da negujemo ćirilicu, ali da ne damo da nam neko otme i latinicu, pa i to je naša. Pa i jekavica je naša, pa najlepše epske narodne pesme su napisane na jekavici. Zašto bi se toga odrekli? Zato što neki drugi govore i jekavicu. Eto, o tome sam ja hteo da razgovaram s njim, između ostalog, naravno, to bi trebalo da bude za početak meni. I on to nije prihvatio. I sad onda može čovjek da pomisli milion razloga zašto to nije. Ne verujem da je to sad neki strah, ne verujem da je to sad nemanje vremena. Ja mislim da suštinski ova vlast i njen prvi čovjek ne razumiju koncept dijaloga. I oni ne razumiju koncept države. Tako da ja mislim da ja sad njega moram da zovem ne na taj rocket science, da pričamo o tome kako Srbija treba da izgleda, nego čemu država treba da služi, bilo koja, pa i Srbija, odakle treba da krenemo izgleda. I tu se vidi naša ključna razlika. Po svemu sudeći, ova vlast i njen prvi čovek misle da država služi zato da bi vlast upravljala sa narodom, sa svojim podanicima. I za to upravljanje da je dovoljno da imaš strah kao instrument vladanja. I to tako funkcioniše ovih 10 godina. Kad nema osnova za realan strah, oni naprave atmosferu da bude strah. Pa je onda i rat u Ukrajini instrument ovog straha, pa je zabrana ili onemogućavanje glasanja Srbima na Kosovu isto instrument straha, koji će rješavati tako da će poslati vojnu kolonu do Raške, da to ljudi vide, pa je onda strah od toga da neće imati dovoljno soli, da neće imati dovoljno ribnih konzervi, i u toj atmosferi straha se vlada sa podanicima. To je njihov koncept države i znamo kako to izgleda ovih 10 godina. Ovo što ću ja sad reći da je moj koncept države, ja mislim da je to normalan koncept države, nisam ga ja smislio. Tako funkcionišu normalne države. U tom svetu države su mehanizmi gde se obavlja nekoliko stvari. Prvo je gde postoji socijalni dijalog među različitim socijalnim grupama i interesima, gde se dogovaramo. To je mehanizam koji omogućava taj dijalog. Druga stvar koju država treba da ponudi, a to je da bude garant tog dogovora koji se uspostavi među socijalnim grupama, da niko nikoga neće da zavrne. Kad se nešto dogovorimo, postignemo sporazum, stavimo potpis, udarimo pečat, da ti niko to neće oteti posle, bez obzira da li je katastarska parcela, da li je radno pravo, da li je penzija, da li je odnos poslodavac zaposleni. To je drugo što ja mislim da je država trebala da, bilo koja da ponudi. I treća, da bude taj siguran krov za sve svoje građane, da ih neka nevolja ne strfi spolja. I ja mislim da je to jedan zdrav pristup, a za taj koncept države ne treba strah, nego samo trebaju institucije. Institucije koje funkcionišu i sve to omogućavaju. Da ljudi mogu i da razgovaraju dok ne nađu se zaposleni, radnici i poslodavci, i oko cene rada, i oko radnih prava, oko toga kakvi su odnosi većinska zajednica u Srbiji, naravno srpska prema manjinskim, i to se onda stavi na papir, dogovori se, pa se vremeno malo fino podešava, promjene se neke okolnosti, pa se stvari idu napred, i stabilna društva se ne tresu svakog dana i ne počinje istorija svakog dana, nego se stvari popravljaju u hodu i prave se sve bolje. E sad, ja mislim da i u toj varijanti sasvim sam uveren da Aleksandar Vučić nije glup čovek, ja verujem da on to razume. Pitanje je zašto on nije spreman da prihvati ni razgovor o tome, ni takav sistem ophođenja, ni odnosa prema državi. Ja sam sve skloniji da poverujem da su neke druge stvari po sredu. Ja verujem da on voli Srbiju, bilo bi nerazumno da čovek koji je vodio Srbiju sve ove godine i napravio loše stvari, da je nije volio. Ja verujem da je on voli. Ja mislim da on to ne zna da radi, to se pokazalo u praksi, nažalost. Moguće da ima i taj problem mesijanstva,
da misli da, da on kako odluči, to je najbolje za sve nas. To nije tako. Mislim, Mesije se pojavljuju jednom u par hiljada godina, čini mi se nešto da nije vakat za to. Ima još nekoliko razloga što... Ima još nekoliko mogućih razloga, samo je nagađanje, a ne želim da grešim dušu. Moguće da je čovjek umoran, moguće da je ucenjen, moguće da ta grupa koja funkcioniše oko njega, moguće da se... Moguće... Ne bih se bavio s tim, nisam kompetentan za to, ali moguće da tu postoje sad razni ukršteni interesi, da čovjek više nema ni slobode da tu nešto pomeri. Kako bilo, ja sam spreman da mi o tom konceptu države razgovaramo do trećeg, imamo još nedelju dana, posle toga više nema vremena da razgovaramo, mi ćemo to da implementiramo. Tako će funkcionisati u Srbiji. I kad to implementiramo, ja ću vrlo rado pozvati Aleksandra Vučića kao bivšeg predsjednika da razgovaramo između ostalog i o stvarima, da vidimo gde je šta obećano, da bi znali da li smo, imamo neke tu obaveze ili je samo bilo nešto, ne znam, uz neku šniclu ili je negde nešto potpisano. Da znamo te investicije koje su stigle iz Kine, kakvi su uslovi bili, kakvi su krediti, moramo to da razjasnimo. I možemo i tada i o tome opet otvoreno da razgovaramo. Moramo da naučimo da razgovaramo. Moramo da naučimo da razgovaramo snagom argumenta. E sad jedan primjer kako to izgleda, kako treba i kako ne treba. Jutro se na nekoj televiziji gledao sam Aleksandra Vučića koji je govorio o ekonomskim temama. Ne sjećam se, nije ni važno. I to je bio uglavnom razgovor na način da pokaže da zna pošto je mleko i to od različitih proizvođača, pošto je kravica, pošto je megle i takve stvari. Mene to nije impresioniralo. Posebno imajući u vidu kad sam vidio da su juče ljudi negde prosipali mleko. Znači, ozbiljan čovjek bi, čak i da mu je to posao, njemu to nije posao, vodio računa i ovima koji su srećni što ima mleka i što nije skupo kad se kupuje u prodavnici, ali i ovima koji su prinuđeni da ga prodaju po ceni nižoj od cene vode. I oni su građani Srbije. Dok jedni i drugi nisu zadovoljni, Srbija nam ne valja, nije taman. A onda od druge strane, to što sam gledao, odgledao sam jutros Dragana Đilasa, nas dvojica smo inače, imamo niz različitosti, ali imamo jednu sličnost, to je da smo škrti na komplimentima, posebno jedan drugome. I uvijek tvrdimo jedan drugome da se nismo gledali međusobno na televiziji, nego da nam je neko rekao da je onaj drugi bio dobar. E sad ću ja da odam tajnu, ja sam njega jutros ogledao zato što su mi rekli da je stvarno bio dobar. I gledao sam kako je on obrazlagao taj prvenstveno ekonomski program nakon 4 godine što je imao priliku da se pojavi na RTS-u. Nema ni jedne stvari za koju je on rekao ovo ne valja, a da nije rekao a kako bi on to. I kad ga je pitanje bilo a odakle ćeš pare, da nije znao da kaže a odakle pare za to. E u tome je razlika. I na kraju želim da vam kažem, u stvari da poručim to ovoj vlasti. Mi imamo sad ovako dobru atmosferu kada obilazimo Srbiju, uključujući i ovde u Čačku, juče je bilo tako u Šapcu, prekoče u Novom Pazaru. I ta atmosfera se podiže, ona je pozitivna. Ali u isto vreme imam utisak da režim treba da osluša nešto drugo. Ja mislim da do njih stiže tišina. Tišina kod njihovog glasačkog tela i kod onoga koji je možda i najvažniji, a to je ono neodlučno, neopredeljeno, i oni ljudi koji razmišljaju da nema smisla da se izađe na ove izbore. Ti ljudi prilično ćute, to je zlokobna tišina za ovu vlast. Ja im savjetujem da poslušaju tu tišinu, ne zato što im se bilo šta preti, ne želim nikome da pretim. Nadam se da će ovi izbori proći u miru, nema nikakvog razloga da se to ne desi, odgovornost je na vlasti. Kad pozivam na osluškivanje tišine, pozivam na sugestiju da skrenu pažnju svojim aktivistima na ulici, da ne budu nabusiti, da ne budu naprasiti, da ne napadaju ljude. Ako meni nije teško da priđem svakom njihovom štandu i da se pozdravim s njima, zašto oni to ne urade, zašto se ne rukuju s našim aktivistima? Što ne pokažu da možemo da razgovaramo zajedno? Pa ovo je naša zemlja, nema razloga da ne komuniciramo međusobno. I na kraju želim da vas pozovem da izađete, vi ćete izaći, pretpostavljam čim ste danas ovde, na izbore trećeg, da pozovete svoje komšije, posebno ove koji su neopredeljeni, neodlučni, koji misle da nema šanse nešto da promenimo, od njih zavisi, ne samo od nas.
možemo da promenimo, naravno zaokružite parlamentarnu listu broj 5, ja sam na rednom broju 4, nadam se da ću dobiti vašu podršku i ja. I da od aprila Srbija bude normalna zemlja kao i sve ostale, da pričamo o nekim drugim stvarima, ne o ratu u Ukrajini, ne o soli, ne o ceni mleka po toj ceni, kao što vam kaže, nego da se spremamo za godišnje odmore, o raspustu, o lepim stvarima, o lepom životu. Vreme je, 2 godine korone su iza nas. Hvala vam na pažnji. Živjela Srbija! Hvala vam i ja vas molim za razumevanje, ja ću morati brzo da idem da stignem na vesti večeras u Beograd. Ja sam došao da vam se obratim, nadam se da ćete mi oprostiti što ću morati da odem. Hvala vam.